službi moraju da rade ljudi koji moraju da budu svesni toga da su pod stalnom observacijom. 24 časa. Mi imamo jednu nakaradnu situaciju da imamo, ja ne znam, nisam da možemo da ih prebrojimo zajedno, ali mislim da je bilo 17 ili 18 direktora državne bezbednosti, načelnika državne bezbednosti i direktora bio u zadnjih 25-67 godina. Znači, to je, eto, recimo 20 ljudi bez zamenika. Gde su zamenici, pomoćnici, savjetnici, načelnici uprava? To su stotine i stotine ljudi. Svi oni su ušli u odnos, radni odnos, ne samo sa službom, nego i sa informacijama s kojima dolaze u kontakt na dnevnom nivou. Oni su odgovorni za to što su pročitali. Vi ne možete, zamislite bivšeg direktora CIA koji, eto, sad hoće turistički ide po svetu, pa ode malo do Kine, ode u Grčku na more, pa ode u Severnu Koreju da vidi nešto šta ga interesuje, tako. To ne može tako. Jeste prestižna stvar biti direktor BIA. Ali je to samo, to je trećerazredna kategorija, u smislu prestiž, kao prestiž. Prva stvar u kojoj možda razmišljaš da si ti se trajno vezao za tonijere, to nije nešto što možeš se razvedeš ti sad, pa otišao si od, više ne radim u BIA, u redu je. Da, na bolovanju sam ili otišao sam u penziju i tako. To ne može tako, to može tako samo u neozbiljnim službama i neozbiljnim državama. A kako ostale službe gledaju na našu službu ako vide tako, na primjer, neki podatak da je promenjeno za 20 godina 20 direktora? Kako strane službe mogu gledati na to? Pa na to pitanje je teško dati odgovor, zato što bi morali da budemo unutar tih stranih službi da bi znali tačno kako gledaju na nas. Ali i tabloid je o tome pisao. Predstavnici stranih službi su za vreme Aleksandra Đorđevića dolazili na sastanak sa rukovodiocima službe u Papuča. Pa ne znam, mislim... Kako ste Papučama? Papučama su ulazili gore u zgradu? Da, da, došao čovjek na kapiju Papučama. I kada mu radnik službe na kapiji skrene pažnju da ne može tako da uđe, taj predstavnik strane službe bukvalno počne da vrišti na našeg radnika, zove direktora. I onda taj radnik u problemu, zato što mu je skrenuo ponašanje, neki dress code. Mogu je da ga ne pusti. Mogu je da ga ne pusti, i treba je da ga ne. On ga nije pustio. Pustio ga na to kad mu je naredio šef službe direktno. Znači, ipak ima neko u toj službi koji ima dostojanstvo. Naravno da ima, znači, ja to vama kažem iz perspektive tabloida. Verujte, znači, na dnevnom nivou dobijamo izveštaje iz svih službi bezbednosti. To jeste deo mog posla, da to sve pročitam. Toga ima toliko da ne mogu da stignem. Ali kriminalizovan i politizovan je vrh. Sve te frakcije, sve to se u principu lako ukockava. I svi oni mogu da nađu upotrebnu vrednost u sistemu bezbednosti ako se vrate onome što služba treba da bude. Naravno, ako nisu krvavili ruke, za one koji su krvavili ruke, nema nazada. Te podatke koje služba prikuplja, gde završavaju ti podaci? Konkretno, naša služba sve podatke koje prikuplja, za čiji interes to radi, gde te informacije završavaju? Pa evo odmah su, kroz onaj primer za onog nesretnog Makroa, ilustrovao sam da je služba kroz neku vrstu direktive, to je autocenzura. Znači, tu cenzuru je sproveo direktor. On je automatski odsekao gomilu podataka iz nekog svog razloga, je li tako? Samim tim, ti si tu sliku, punu sliku, koju treba da prezentuješ državnom rukovodstvu, otkrojio, ti si je unakazio, ona više nije puna slika, zato što si ti odlučio da nekim podacima služba ne treba se bavi. A zbog politizacije, zbog svega što se dešava zadnjih decenija, mi imamo situaciju da se arhivski fondovi službe, ovi pisani, postoji drugi arhivski, postoji drugi fondovi, koriste isključivo političke svrhe. Imamo ovaj gaf, skoro je, ne znam koji političar, izašao i počeo da komentariše tekst koji nikad nije objavljen. Znate li vi šta bi to značilo da se tako nešto desi u nekoj ozbiljnoj državi? To bi bio pad vlade momentalno. Istog sekunda. Mi ne možete da opravdate svoje postojanje nakon toga. Koga vi, šta, ne razumemo. Dakle, ko je tebi uopšte dao taj podatak? Da se razumemo. Šef službe može da bude politička ličnost. Ali tu se politika završava. On je deo nekakve političke kontrole od strane vlade nad službom bezbednosti. Ispod njega sve moraju da budu profesionalci. I za kadrovska rešenja, za sve što se od linije rada, kako se troše resursi službe, odlučuje
struka, a ne šef službe, koji je došao po političkoj liniji. I to je preduslov da služba počne normalno da diše, da je političari ne guše, da je ne uništavaju. Jer sve će to na kraju i njima da se obije u glavu. Evo vam primer Crne Gore. Služba u Crnoj Gori je bila podređena jednom čoveku. I ona je osmišljena tako da štiti interese tog čoveka. Šta se desilo s vremenom? Vremenom se desilo su pripadnici te službe, braneći, kontraobavešteno štiteći tog čoveka, to se isto dešava u Srbiji, došli do podataka o tom čoveku. Tokom 20-30 godina njegovog života, njegove karijere. Oni znaju sve o njemu. Kao što i naša služba, koliko god vi cepali papire, pa da, ne možete iscepati čoveka, šta ćete ga ubijeti. Verujem da je to idiotima isto padalo na pamet, ali suviše velik broj takvih informacija, količina, mnogo bi toga bilo da pobiju sve. I sad vi imate sistem bezbednosti, koji je kroz partijsku strukturu gledano njihov, a za koji znaju da zna. I to je tempirana bomba za njih. Oni to ne mogu da kontrolišu. Pričam samo o unutrašnjem faktoru. Zamislite kad na to dodate strani faktor. Pa zar stvarno misli predsjednik države bilo koje u Evropi da se njim bavi samo njegova služba? Pa malo pre smo komentarisali agresivni nastup službe zemalja iz okruženja. Pa verovatno svaka ima interes da sluša predsjednika države. A da li oni za to angažuju svoje ljudstvo ili koriste domaću službu? Jedno i drugo. I jedno i drugo. Ako ste dovoljno moćni, vi možete u Krnječi napraviti prislušni centar kao što imaju Amerikanci. Po svim ambasadama, vrlo verovatno, ozbiljnih zemalja imaju prislušni centri i njihove agenture rade. Služba je ta koja bi trebala tome da se suprostavi. Ili da kroz neki vid saradnje nađe neki zajednički jezik. A ko će takvu direktivu, takvu smernicu ne može da da političari? On ne razume. Mi imamo političare koji tvrde da su... da sve znaju, da su Bogom dani. Mi čak imamo, kod nas je čak došlo do toga da političari ne iscrpljuju svoje znanje o svemu i svačemu samo na svojoj generaciji i samo. Oni tvrde da i njihova deca sve znaju. Znači, mi ulazimo u fazu kad više neće biti Sjaši Kurta da uzjaši Murta. Nego će biti Sjaši Kurta da uzjaši Kurtin sin. Da. To je nebulozno, to je užas. Znači, politika kao zanimanje. Političar je stručnjak za sve i za ništa. On u stvari ne zna ništa. On nigde nije radio. A tvrde da mogu da vode jedan od najkompleksnijih sistema koji je sistem državne bezbednosti. Evo kad smo oko toga, saradnje naše službe sa stranim službama, u periodu posle rata u Bosni, Srpska služba bezbednosti je sarađivala sa Amerikancima i tad je bila stava da je bolje sarađivati nego da nam budu neprijatelji. Da li je to tačno da su sarađivali, jer su imali zajedničke čak prislušne centre Bijeljini, ne znam kojim još mestima. To je bio stav i politike. I služba se kretala u nekim parametrima politike tog vremena. Pitanje je koliko je služba uopšte mogla da izađe iz kursa koji je definisala politika. I šta bi se dogodilo da je služba počela da radi nešto na svoju ruku van tog nekog koloseka. Da li je to bilo dobro ili nije, svedoci smo šta se sve dogodilo. Mi smo išli iz poraza u poraz. Znači, očigledno da je tu nešto nije bilo kako treba u tom nekom periodu. Ja sam u to doba bio mlad operativac, tako da za to bi trebalo pozvati kompetentnog nekog iz tog vremena. Nekog ko je tad obavljao neku značajnu funkciju. Ne mogu, imam jednog ostala, ne mogu da dođem do njega. Da. Koji je baš učestvovao u tome, ali je... Da. Nije se nikad... Isto se, kao i vi, prvi put bi tad bio u javnosti. Samo da pristane. Ali dobro, znači, lako. Kako naši političari i sadašnji ovi direktori službe, kako oni uopšte razumeju šta se oko njih događa? Da li oni uopšte to razumeju na koliko su oni odgovorni mestima? Evo sad, trenutno direktor on je bio čovjek privatnik, dobar deo života, ne znam ko je bio pre njega čovjek, neki advokat, pravnik. Uglavnom su neki ljudi bez iskustva u tom, bez ikakvog iskustva u tom poslu. Sa stanovišta službe, to su sve strana tela. To su sve karcinomi. Jer vi ne možete tom čoveku da objasnite šta je to sve, o čemu on treba da donese odluku kao šef službe. A kamo li da on stvarno ponese teret te odluke? Služba nije
dobrovoljno pevačko društvo. Vi stvarno tamo, ako ste rukovodilac, treba da donosite jako teške odluke. Vi se sudarate sa najozbiljnijim problemima koji su aktuelni, koji su vrlo živi, od migranata do ne znam čega. I vi morate da donesete odluku, stav. To se tako nekad izvalo. Stav službe po nekom pitanju je takav i takav. Taj stav može politika da ignoriše, ali služba mora da brani taj stav. Ja tvrdim da ako na rukovodeća mesta u službi dovodite ljude sa strane, da ste vi istog momenta službu vratili 20 godina unazad. Zato što otprilike da bi taj čovek shvatio sve ono što treba da radi na toj poziciji na koju je došao, treba mu 20 godina. Rada u tome, iskustva. Rada u tome, zašto? Pa kaže se da za operativca, ako imaš sreće, i ako imaš i taj neki dar za to, i ako si obrazovan, ako sve druge uslove se ispunio, otprilike 5 do 10 godina treba da provedeš vremena na operativnim poslovima, da bi se posle 10 godina rada mogao smatrati za operativca. E sad, ako si starešina, ako si načelnik uprave, pa dodaj još 10. Jer jedno je biti operativac, drugo je rukovoditi operativcima. Primjenjivati mere, opredeljivati prioritete. Služba ima resurs. To je taj broj operativaca i to su ti tehnički kapaciteti koje vi koristite u operativnom radu.